A jesi ti nekog tuku? Ne. Jesi prebio nekog pedra? Nisi? Ne. Jer bi Peđu prebio? A ovako kad ga gledaš ovako, kad slušaš šta on govori ovo izdajnički ovako? Možda jednostavno, to što on govori je njegov stav s kojim se ja apsolutno ne slažem. A što ga ne bi onda pustio? Neka je demonstrira na ulici. Nema pravo da demonstrira zato što... Šta ti smeta? Evo, može ko ljudi toliko, da pričamo. To je toliko nakaradna ideja. Evo, ja mogu da pročitam samo par naslova čiji je autor Peđa i da se vidi zapravo šta on predstavlja. Ajde, čujem. Pošto je on bloger, pošto on bloger na sajtu B92 i to svako može da lako pronađe preko interneta. To je onaj patriotski blog i tako i radio i televizija. Apsolutno je jasno kakva bi tek onda bila parada kad su sami naslovi ovaj. Čitaj par ovaj. Patrijarh Pavle i Čipkane gaćice. Crkveni festival gej porno filma. Osnovna škola Topla braća. Vreme je za dekosovizaciju, gde je precrtan Pacov i precrtano Kosovo. Čekaj, uopće gej parade su predstavio bili srpsku zastavu, je to bilo isto? On ima jednu fotomontažu gde gori srpska zastava kao reklamu za neku pozorišnu predstavu. Onda osnovna... Čekaj, je to isto, odmah da raspravim. To nije fotomontaža. Ne, jeste fotomontaža. Koji je od braće Jugovića gej? Onda i boginja... Ko je gej? Najmlađi, to je samo... I boginja stvori Aidu i Evu. Ko, Boško Jugović gej? Čekaj bre, šta pričaj? Pa samo da ti pročitam, niko od Jugovića nije bio gej. Pa odrasteš sa okružen muškarcima, toliko što se može... Pa nije, da ste čitali srpske narodne pesme, znali bi da su imali devojke. Nisu postojali, nisu to istorijske ličnosti. Postojali, istorijske su ličnosti. I Bog stvori seksi igračke. Da? Hoćemo naš deo hrama Svetoga Save, nećete nas prevariti. Da, čujemo dalje. Čitaj drugu stranu. SPC, krv i mržnja, ali crveno je radost. Da. I to nije moje. Poštenije je biti kurva nego patriota. Ni to nije moje. Možda jeste, možda jeste, jer su nas izneverili ove srpski pravoslavni blog. To su najgore kurve ove patriote bio. Po mojom mišljenju, najgori tekst je srpski pravoslavni blog, gde pominje sve stvari vezane za pravoslavlje, od Svete Vodice, vode, kandila, ikona, freski, raspeća, može se zamisliti kakvom kontekstu. U kakvom kontekstu? Mene znam, ja nisam čitao. Pročitaj. Perica i veroučitelj. Ajde, čitajte izdajničke. Konferencija o gej pravima u manastiru Mileševa. Da? Pedofilija na pravoslavan način. Molim te, vladiku, osveštaj mi silikonske grudi. Daj, gde to piše? To on piše. Na sajtu B92. Da, i još naravno mnogo toga. E sad ja moram da ti odgovorim. Ovi izdajnici, oni su bili napravili jednu predstavu da je Sveti Sava bio gej. Ti to znaš? Znam. Da nije bio Šešelja i druge bratije, to bi se igrao svaki dan u Srbiji. Je to Žarko Lušić. Igrao jer bi onda... Žarkovi, to bi još Obilić bi. Čekaj, to su tvoji prethodnici prekinuli da se ne širi ta zaraza. Nisu bili toliko uspešni samim tim što je došlo do toga da danas mlađe generacije treba da prekidaju mnogo gore stvari. Čekaj, da čujemo. Mi ne prekidamo, mi omogućavamo uopšte da do toga dođe. Jer nema potrebe, a smatram da je ta njihova populacija nije ugrožena i da nema potrebe za gej paradom. Nama je potrebna parada ponosa, ali srpskog ponosa, da ukažemo da su Srbi heroji, ratnički narod, narod koji je bio žrtva, a ne zločinac, da nismo izvršili nikada genocid, da smo mi bili žrtva genocida uz jevrejski i jermenski narod. Mišo, ja se slažem s tobom, a da pokažemo da je Kosovo naše, veruje nam Iran, Venecuela, Bolivija, Belorusija, Rusija, veruje nam Slovačka, Rumunija, Kipar, pa nama ceo svet veruje, dve trećine sveta nama veruje, Evropska unija i Zapad nisu svet, svet je ostatak sveta. Slušaj, kad Srbi nisu bili... Kina nam veruje, Kina, Indija, Brazil, gde ćeš više, znači na našoj strani je i veći broj teritorije i veći broj stanovništva. Čekaj, Mišo, kad su Srbi bili u pravu i kad nisu bili u istorijskoj zabudi i kad su bili na nivou svog vremena, njihovi najveći saveznici bili su Amerika, Engleska, Francuska. Smatram da je to istorijska podmetačina. Amerika i Engleska bit će zemlje proletarska, to se zna dobro. Čekaj, da ruski car u Prvom svetskom ratu nije zapretio separatnim mirom sa nemačkom caravinom, saveznički brodovi nikada ne bi ukrcali srpsku vojsku koja je bila na obali Albanije, nego su... Oni su već ostavljali da ljudi gladuju, da umiru. Leševa je bilo na gomile. Na desetine hiljada Srba je umiralo nakon albanske Golgote. I, znači, opet
su nas i u tom slučaju Rusi spasili. Tako da... Čekaj, koji ruski carovi što su ga posle koknuli, mislim? Da, oni. Ovi tvoji. Oni moji. Ovi tvoji, da. Anarhisti. Bezbožnici. Čekaj. Ajde, da se vratimo na moje tekste. Ajde. Da, koji će uskoro čekaj, izaći kao si, knjiga. Čekaj, ti si ovde to pročito, da si ti ove skaradnosti lično napisao i ti je neko pomagao. To je B92 podmetno. To je B92 sekret. Ma ne, da. Čekaj, ti lično pisao? Neki tekstovi nisu moje, pošto da... i Boban Stojanović, moj bivši kolega, ali većina tih tekstova ima jednu drugu poentu i jednu drugu poruku, kao na primjer ta gej konferencija u manastiru Mileševa, i smejava što je Holiday Inn svim svojim konferencijskim salama dao imena srpskih manastira, što je iskorišćavanje pravoslavlja za biznis, da se zarađuje, zato što ljudi ovde počinju masovno da veruju, pa ajde da im se dodvorimo i da zarađujemo pare. A šta ako ja kao organizaciju ću da pravim konferenciju u toj konferenciji sa sali koja se zove Mileševa. I o tome je bio tekst. Dobro, i svi ti imaš tekstovi... tekstovi o nama, 1389 neće se zaboraviti, onda ortodoksu mobil 1389 tako da... Razumljivo je, s jedne strane, ta ironija, ali druga stvar, on ima i tekstove Vazelin za Uroša, nema Vazelina za Legiju, i apsolutno jedne morbidne. Pa čekaj, ima ili nema, šta? Za Uroša ima, za ili nema. Svakako, vređanje ljudi koji su u zatvoru nije u redu, pogotovo što za Uroša nije konačno utvrđeno da li je kriv i koliko je kriv. Ali, Mišo, ti si, kad si bio u zatvoru, je te startovao neki ovako, ala naš ne, ovaj ja sam kao politički zatvorenik bio izolovan. Ovo je bio duži. Ja sam bio duži u zatvoru, da. Uopšte nisam čekaj, bio nije te startovao za... neki evropljanin ovako. E, on ima povlašen status u zatvoru, ovaj, ja sam bio sa generalnom populacijom. Čekaj, da... je od tebe startovao neki gej u zatvoru? E, nije, ali mogu reći da je prilično homoerotska atmosfera u zatvorima, jer jednostavno, dakle... Čekaj, to u zatvorima ja sam čuo da su tamo orgije, apsolutno, je to isto? Pa nije, nisu orgije, ali postoji jednostavno, dakle, ako nemaš kontakt sa ženama, mislim, ako nisi homoseksualac, nego si i heteroseksualac i nemaš kontakt sa ženama i provodiš u jednoj prostoriji... provodiš u prostoriji jednoj, mislim, mesece i godine, dakle, mislim, i svi su ljudi do pola skinuti goli i vežbaju, mislim, to je potpuno kao iz nekog gej filma, mislim, scena, dakle, i svi se normalno pikaju. Znaš kako bi te ja ispravio? To je problem jedan drugi. Ako misliš, ako si normalan, a nisi peder, onda, pošto si zatvoren u jednoj prostoriji sa golim muškarcima, vremenom postaćeš nenormalan. To će kažem. Ne, neću kažem da ćeš postati nenormalan, nego jednostavno, dakle, takva atmosfera se stvara. Ti si u okruženju koje liči na neki sadomazo gej film. Mislim, čekaj, bre, Peđa, bolje problem... što nisu zatvorili. Ko zna šta bi u zatvoru s tobom radio? Ja ne volim takve scenarije. Evo, iza Ratibora je bila čitava hajka, B92, razne svetene vladine organizacije, Tribine po Srbiji. Svi smo ga branili. Oni su sloboda, nije mogla se živi od slobode za ljude koji su bacili bombu na grčku ambasadu, koji su teroristi. I onda je povučena optužnica. Zato što nema dokaza, zato što su namestili celu stvar, da ima nekih dokaza, oni bi se... Čekaj, mi vratimo na zatvor. Peđa, ti kad bi tebe zatvorili, evo, kako priča Ratibor da je u zatvoru... A onda bi 10 ambasada povuklo svoje ambasadore iz Srbije. Čekaj, pa oni stadi bi ostao bez jedne donacije. Čekaj, Peđa, ti bi bio srećan da te zatvore, da te stave u tu homoerovsku atmosferu o kojoj govori Tribuna, goli okolo muškarci, bilduju. Čekaj, kako bi se ti snašao? Pa meni to ne bi bilo prijatno, da. Zašto? Pa da, ja negde... Zato što negde, zatvor generalno je prijatno. Pa da, zatvor je generalno neprijatno, drugo ja... Čekaj, ti bi se dobro prijavio u zatvor. Ne, ja imam to sreće što jedini od gostiju nisam bio u zatvoru, ali ono što je meni problem sa zatvorima jeste da u čitavom svetu, pa i kod nas, HIV epidemija je totalno eksplodirala po zatvorima, jer niko ne vodi računa o tome, jer svi žmure da se o tome de... Smatra se da je gej populacija prva na udaru SIDA, ti bojiš SIDA? Pa ja ne, zato što... praktikujem safe sex, što bi rekli, da, siguran seks, tako da nemam, i imam dugogodišnjih partnera, tako da... Ne, ali postoje... Ali apelujem na ljude da koriste kondom. Mi Srbi smo ovako malo nacionalno zatucani, pa mi ne znamo te vaše stvari. I bolje je što ne znamo.
Pa bolje što nismo zatucani, već smo ispred. Bolje što ne znamo da dobijemo Sidu, baš nas briga, nećemo koristiti kondome. Bolje smo zdravi Srbi nego bolje nego koristimo kondome. Nego da nas nešto zgazi. Pa, ali postoji predrasuda da... Dobar vi... Srbin, patrijarhalan Srbin koji ima svoju... Može li dobar svoju... Srbin da bude peder? Ajde sad, da raspravimo tu sad. Može. Hoću da kažem, patrijarhalan Srbin... Bilo je neki Srbin... veliki Srba u istoriji koji su bili peder. Koji? Evo. Pisao je istoričar Predrag Marković tekst baš za Playboy o gejevima koje u srpskoj istoriji. Jesu oni tražili paradu? Nisu. Ja ne znam, problem s tvojim postojanjem. Ti postojiš pa postojiš. 19. godine paradu. Ali ne možete da paradirate iz milijun drugih razloga. Ne vašeg postojanja, već zbog onog u šta se ta parada pretvara. I ali u šta se ona pretvara? Pretvara se u ono kako danas izgleda parada po Sjedinjenim američkim državama i po zemljama zapadne Evrope, gde je to apsolutno počinje da bude direktni udar festival na, u Riju. Ne, apsolutni udar na javni moral, na kakav javni moral? To je glup, koga brinu Srbi za javni moral, svi su u fazonu seksa i ta priča, mislim, jel vi znaš? U vašim ekstremno levičarskim krugovima jeste tako, svi te ste potomci deca cveća. Ali čekaj, ali jel ti znaš šta je lepo? Ne, ali Mariću, jako je bitno, ovo je jako bita tema. Jel ti znaš šta je propisano crkvenim kanonima u Srbiji vezano za seks? Šta je jedina dozvoljena seksualna poza? Znaš šta je jedina doza? Samo misionarska poza. Svako od vas srpskih nacionalista koji je pustio da mu riba, na primjer, obavi oralni seks, je direktno napravio greh zbog kog će da ide u pakao. I svaka druga vrsta seksa, od pozadi, ovako, onako, dobro, sve je protivno s pravoslavnim kanonima. Mislim, dakle, i sad neko priča o moralu. Ja nisam moral, postoji javni moral. Moral koji je vezan za ulice, koji je vezan za otvoreni prostor. Šta ti radiš kući, koje poze praktikuješ, to je tvoja stvar. Takođe njegova skin će da radi te stvari. Ali na ulici, ni mi koji volimo devojke i devojke koje vole momke, ne radimo to na ulici. Pa tako ne radi, ne radi ni pederi to na gay pride u ulici, šta? Hodaju nagi... Ne, oni rade samo u prostorijama stranaka. To je atak, atak na društvo, na zajednicu, blud, uopšte jednostavno, i te kako je poznato da je to neprirodno i samim tim ali reći, nema potrebe jesi, da se održi. Šta bi ti sve za Srbiju uradio? Je bi si spreman za Srbiju da pogineš? Da. Da li si, evo sad, posle svega, posle svih ovih nesreća koje su nas desile, da li je to potpuno svejedno, da li ćemo u Evropu ići od pozadi ili od napred? Više vrlo je bitno da uopšte u Evropu i ne idemo. I kad je pomenuto da li imam prijatelje iz Evropske unije, imam, ali to su sve veliki evroskeptici i čak protivnici Evropske unije koji su tamošnji nacionalisti, slovački, poljski, rumunski, čekaj, češki. Čekaj, se držite međunarodno vi nacionalisti raznih zemalja? Da, imamo vrlo... razvijenu a saradnju. A samo zemlje koje se ne graniče, ili inače imaju probleme, mislim. Imamo saradnju sa organizacijama iz Rusije, Poljske, Slovačke. A i sa hrvatskim nacionalistima? Da. Ne možemo da sarađujemo. Ili s bugarskim, na primjer. Hrvatski ili bugarski nacionalist i mađarski nacionalist je istorijski protivnik srpskog naroda. A je sarađujemo?